U svakom mom razgovoru insistiram na tome da se taj bezvezni sajam vina u Aleksandrovcu napravi da bude sajam autoktoni sorti vina u zavičaju Tamjanike i Prokupca, dve najautoktonijih sorta trenutno srpskih vina. I najprobitačnijih, najpromotivnijih. Slažem se. Župa zaista pitoreskna i sredina i pruža mnogo, mnogo mogućnosti za razno razne aktivnosti. Priča o župi je i priča o ljudima, kao što je i vino, priča o ljudima. A kakvi su tamo ljudi? Srdačni domaćini, otvorenog srca, veseli, vredni i dobri vinari. Oni žive vino. Njima je župa život. Pijte župska vina. Ajde da govorimo sad da malo iz jedne zamišljene globalne perspektive. Župa još uvek nije svetski brend, mada postoje delovi globalni gde se već zna o župi, pre svega po nekim Prokupcima i Tamjanikama, ali ajde da zamislimo župu u nekoj budućnosti, bližoj, nadam se što bližoj, možda i dalje, nebitno, zavisi kako se radi. O čemu bi to župa zapravo bila prepoznatljiva? Evo, Radovane, tebe ću pre svega vinski. Mi znamo da recimo vina iz Burgundije može da se kaže da imaju neki zajednički činilac koji ih povezuje što se tiče nekih ukusa, aroma i tako dalje. Vina Loare, vina, ne znam, Mozela, nebitno, bilo koje te poznate svetske regije, vinske. Šta je, Radovan, je to što župska vina, bez obzira da li su Prokupac, Tamjanika, ali su možda Chardonnay, Merlot i tako dalje, nebitno, ako su zaista autentično rađena, šta je to što ih povezuje, šta je to što im župa daje, što ih čini drugačijim od drugih poznatih svetskih vina? Da li tako zaista nešto i postoji i da li može na tome dodatno da se radi? Pa sigurno je da župska vina, bilo koje sorte, ne samo od ove dve autoktone, mogu da stanu rame uz rame sa bilo kojim vinogorima, sa bilo kojim vinima iz bilo kog svetski poznatog vinogorja. I između ostalog, to se i dokazuje recimo na tim globalnim vinskim nadmetanjima, takmičenjima, gde srpska vina i od belih i od crvenih sorti zaista nose ozbiljna priznanja i zaista mogu da konkurišu, pariraju ozbiljnim vinskim regijama u svetu. Tako isto i sa župskim vinima, i ono što bi ja iz ugla enologa, vinogradara i vinara primećujem i rekao bi da vina iz župe su koncentrovana vina, puna i sasvim imaju dobre predispozicije za malo duže odležavanje. Dakle, mogu od Prokupca, ali i od drugih sorti ovde koje se gaje, zaista da budu taninska, jaka vina, strukturna, sa dobrim kiselinama, što je odličan preduslov za dugo odležavanje vina. Takođe, aromatski kompleksi, zaista, ja sam imao nekoliko posetilaca ozbiljnih vinskih stručnjaka, znalaca iz Burgundije, iz Bordoa, ovde kod mene, koji su posle, nakon posete se javljali i punili su neka vina sa sobom. Kad su imali slepe degustacije, a imali su ih, kažu da niko od prisutnih nije mogao ni da pomisli da vina nisu iz Burgundije ili iz nekog drugog dela. Imam tu jednu ekipu iz Makona i Dižona koji dolaze skoro svake godine, njih troje, četvoro. Dvoje od njih su ocenjivači na nekom manjem nadmetanju vinskom, samo vina iz Burgundije. I zaista već nekoliko puta su mi rekli da na tim slepim probama, degustacijama, svi misle da su vina iz Burgundije.
Evo i ovih dana su se javili i ponovo će da se da ovaj, ako dozvoli situacija da se vrate. Tako da to je zaista informacija, feedback neki koji svima nama je drago da čujemo. Tako da tu nema dileme. Župa je regija koja može da iznedri i daje ozbiljna vina, zaista. A dobro, da li na osnovu sad tog malog uzorka i primjera koji si ti naveo, da li možemo da na neki način napravimo neku paralelu između župe i Burgundije? Znamo da Burgundija daje vrlo kompleksna, interesantna vina koje su dosta, na koje dosta utiče sam sastav zemljišta i to tamošnji vinari znaju da prenesu vina, samim tim dobijaju veliku raznolikost, a opet jednu zajedničku crtu koja možda se nazove, ajde kažemo, elegantnom, ali opet vina su strukturalno jako zanimljiva i složena i posebno pogodna za dugo odležavanje. Da li može župa da, pošto ljudi vole da prave poređenja sa nečim poznatim, da li je župa neka Burgundija ili je možda nešto drugo? Onako, najprostije rečeno. Da, da. Pa može da se kaže figurativno da jeste tako, ali možda ja ne znam sad tačno, ali na ovaj župa i Burgundija su, da kažem, nekoj sličnoj geografskoj širini, ako se ne varam, jako blizu. Župa južnija i da je ipak toplije. Da, da, ali takođe bih rekao, poslednjih godina, možda poslednje dve godine, dosta ljudi se pojavljuje iz tih nekih zemalja tradicionalno uvoznika vina, koji nemaju svoje proizvodnje, koji dolaze ovde u župu isključivo zbog prokupca i tamjanike. I moram da kažem da već dosta vinara iz župe je napravilo neke ozbiljnije izvoze ka Skandinaviji, recimo ka tim nekim egzotičnim tržištima za nas. I to je svakako pokazatelj da može da se stane rame uz rame sa vinima iz ozbiljnih vinskih zemalja kao što su Italija, Francuska i Španija. To je sigurno još jedan od dokaza koji nam daje još više snage i energije da idemo u tom pravcu da radimo i dokaz da smo na dobrom putu. A, dobro, ajde sad još jedno ovako realistično pitanje. Ipak, mi smo jedna zemlja koja ekonomski ne može se svrstati u razvijene zemlje, borimo se. Opstati na vinskom tržištu koje je opet relativno malo kod nas i nije toliko razvijeno, samim tim što i platežna moć prosječnog stanovnika nije jaka. A opet postoji taj neki ponos i vera u domaći proizvod, domaće vino. Da li možemo da pričamo o nečemu, opet poredimo sa velikim vinogorima, o nekom pravcu da može, da li može župa, ajde skratim, da li može da da vino koje košta realno 100, 200, 300 eura na svetskom tržištu? Pa to je sad više pitanje marketinga i nastupa. Realno, nijedno vino šta god da mu se radi, bilo gde na svetu, ne može da košta više od 100 eura. Sad ove neke veće cene se postižu ili marketinškim nastupom ili nekom tradicijom. Ako imate vinarsku porodicu koja se bavi proizvodnjom vina 300 ili 400 godina, gde je uložen ogroman trud, rad, je izgrađen brend kroz vekove, malte ne, onda to mora i da se plati. Ali u ovom momentu mislim da je previsoka cena da srpsko vino košta 300 ili 400 eura negde vani. Ali ne treba, mislim da svakako to kroz vreme, kako budemo više napredovali, radili, stvarali još bolja vina i dužu tradiciju, sigurno će postizati i veće cene. Tako da, ne znam, mislim da nije realno reći sada tako je, može ili ne može, mnogo faktora može da utiče na to, na samu cenu vina. Dobro, jasno, to sam ja više ovako retorički pitao jer... Da. Jer na našem tržištu postoje takva vina koja su skupa, čak postoje i ljudi koji isključivo piju takva vina i sve porede sa tim, što je naravno nerealno, ali
imaju prava. A koliko je to ljudi kika? Mi smo malo pomodari. Mislim, ja ću jedno svoj, da ti kažem iskustveno svoje. Ja sam svojevremeno godinama radio koncerte velikih svetskih grupa u Beogradu. Na radio listama nikada nisam zateko Heineken, nego stalno domaće pivo i domaće vino. Mi smo jednostavno ljudi pomodari. Šta znači cena flaši vina od 100 evra? Ja te sad pitam da mi kažeš šta, na primer, da li ti misliš da vino, taj crni Burgunda čuveni iz Burgundije koji se zove Romane Conti košta, stvarno vredi 9000 evra flaša, boca? Ne, 20.000, sad je 20.000. 20.000, da, pa ja... Dobro, vredi, ako oni naprave 10.000 boca, a postoji milion ljudi koji će platiti... Kako 10.000 boca, ne pre 900 boca, kika? Ja sam gledao na ovej aukciju na Čikaškom salonu vina u februaru mesu, ne znam, 2007-2008. godine. Gledao sam aukciju vina kada je iz Burgundije čovjek doneo ovaj neki pino i prodao 900 boca po $800 flašu. Svih 900 boce kupio restoran Carlos u Chicagu, na primjer. Ali da li to realno stvarno toliko vredi? Ja to samo sratim i to su egzotični primjeri. Ali ja pričam o nečemu što je održivo. Znači, o nečemu što će da garantuje poštenom župskom vinaru da može da živi, da zaradi, da uloži u nešto novo i da se razvija kroz neki duži niz godina. To je neka osnova gde se naravno očekuje i pomoć od države, kao što je obećala. Ali, baš kad smo se dotakli župskih vinara, evo, ono što sam ja primetio kroz sve ove godine, da najzastupljenije je u župi, zapravo, gledajući današnju vinsku Srbiju, da mi imamo maltene svaka kuća, to je svaka vinarija maltene porodična i svako tu sam pravi vino. Nema tu nekih enologa, konsultanata, kao što ih ima u drugim krajevima Srbije, gde postoje neki značajni enolozi, koji rade vina od severa do juga i tako dalje. Čini mi se da su u župi dosta više ljudi stvarno okrenuti tome da svi sami rade. Naravno, tu je ta neka tradicija koja možda nije toliko prekidana, jer i u vreme socijalizma tu su se radile vina za privatne potrebe. Možda i taj neki ponos lokalni i tako dalje. Ali čini mi se da to daje zapravo i neku raznolikost probajući na tim festivalima razne tamjanike i razne prokupce. Stiče se utisak da je među jednom istom sortom postoji dosta raznolikih vina. Gde je tu, ono što bi rekli, gde je tu catch? Ja mislim da je to dobro, na primjer. Ne znam, Radovan će tome boljati. Pa i meni je to dobro. Nego, da li je to zaista tako ili je to prosto možda sticajem okolnosti? Mislim, da li zaista svaki župski domaćin hoće, da li on ima svoju viziju nekog svog vina i vinograda i da li on zaista ide ka tome ili prosto to je sticaj okolnosti, bolje da ja radim, znam te stvari kako se rade osnovne, pa šta bude, bude ili možda i više od toga, nego sad ću ja nekog enologa vrsnog da plaćam da mi on pravi vino koje ne znam, možda i neće biti to što jeste, nego neko univerzalno. Ja mislim da ovde među župskim vinarima ne postoji unapred isprofilisan kakav ukus, miris i stil vina želi da se napravi, nego jednostavno se pravi vino od grožđa koje imamo, pa nije baš da je to prepušteno samo sebi kako ispadne. Naravno da se tu vodi računa, ali mislim da kvalitet grožđa, lokalitet, pozicija može lako i dolazi do izražaja zapravo. I to je ono što je dobro, ja ne bih od toga nikad bežao i to treba da bude tako. Zamislite sada da imamo 10 tamjanika u župi da je svaka ista. Pa to zaista ne bi bilo ni zanimljivo, ni nekom privlačno primamljivo. Tako da je sasvim u redu, ali i dalje ponavljam još jednom, mislim da ne postoji namera župskih vinara da prave tamjanike, da budu različite, već jednostavno spontano se dođe do toga. Slažem se, to je jedna zaista, da kažem, neplanirana individualnost i to je ono što je samim tim čini i boljim, kvalitetnijim. Svaki proizvođač na neki svoj način radi, ne sa nekom posebnom idejom i namerom u župi od tih manjih proizvođača ili tih, da kažem opet, ne u pežorativnom smislu, nego u najlepšem smislu reči tih malih seljačkih podruma gde ljudi imaju tradicionalni pristup i u tradicionalnom pristupu nikad se ne zna u kom će to pravcu da ode, tako da se tu dobija jedna zaista nepatvorena individualnost. Pošto ste rođeni 30 i koje godine, 4. Je li tako?
34. Znači, pamtite Župu od pre rata Drugog svetskog, pa sve ove decenije do dana današnjeg. Šta se promenilo kroz sve te godine, kako se danas radi? I da li može nešto još bolje da bude? Sad se radi i vidio sam što ima ova mehanizacija i sad je malo tu promenjena na šparijski način, tako da možda rade mašine. Manje se radi ručno, u tome je celo sad. Ranije to sve moglo se radi ručno. I nije malo radno vreme, to se ide jutru kad se svane povuče do zvezde. E su se menjala vina kroz sve te godine u Župi? Da li se danas prave bolja vina nego pre 50 godina, recimo? Što tiče toga, nijedna godina, ne može da budu dve godine iste uopšte. Da me razumete, iako su to dobre godine, ali u Italijansu ima razlike. Kao prsti na ruci, šta ćeš? E, tako ti je to kod ovaj, u proizvodnji dođe. A recite mi da budu tamo posle onog rata Drugog svetskog, kad se promenila vlast, koliko su oni zapravo upropastili ne samo Župu, nego i celu Srbiju što tiče vinogradarstva i vinarstva? Kako ste kroz sve te godine vi uspevali da napravite ipak dobra vina za vaše kupce? Onda je bila situacija ovakva. Nije bila borba za kvalitet, nego je borba samo za što više rodi. Jedna su bile misije i onda ako to ima jedan kilogram na čokolcu, da me razumeš, onda to se ne bi isplatilo. Zato mi smo išli na to da bude prinos veći do 5 kg na čokoladu, da bi se stvarila malo bolja cena. U tome stvar. E, posle kad je pošlo da se vodi račun na kvalitetu, kad je kvalitet već bio važan, onda se sad prešlo to da bude što manje prije. A zašto sada ima mnogo manje vinograda nego ranije? Ma nema tu manje vinograda, nego stari vinogradi izumiju. To se krsti, sad je sa vinogradi na šparijski način, ne može bolje se obrađuju. Ne verujem ja da ima manje površinci. Sad se naglo sadi, to ja mislim da godinu, dve, to će reći da se te prevaziđe, no što nekad bilo. A šta je to, Deda Budo, što Župa ima posebno po vama? Šta je to što je razlikuje od drugih vinogorja? E, vidi šta je. Radi se o tome što Župa je divi, jer vino je to jedno podelje gde ima odnos šećera i kiselina onako kako je potrebno. Znači, gore u Sloveniji ima više kiseline, manje šećera, možda da je u šećeru. A ti doli dole ima više šećera, manje kiseline. A Župa ima to tačno odredno, taj odnos kiseline i šećera kako treba. Ne treba ništa da se dodaje. E, tu je, u tome je podatak. Kako se vama čine ovi novi vinari u Župi? Je li ima nade? Je li ih ima dovoljno? Da li su zainteresovani? Da li ljudi hoće da ostanu na zemlji da je obrađuju? Ma kako ne, pa kuće, ja mislim da ima sa 5-6 vinari u Župi. Mali vinari, mali podrum. Ima 60, mislim da ima registrovan. Da, ima ih više. To je veliki broj vinari za Župu. Niko od njih nema iskustvo kao što vi imate. Pa dobro, iskustvo će se steknuti, nije to neki problem. Vreme si se steknuti iskustvo, radiš taj posao 10-20 godine, onda će stekniš iskustvo. Ne možeš vinar prvu godinu i drugu. Pa da. Da se baviš vinarstvom za dve godine da budeš vinar, to ne može. Ima to jedna stavka najvažnija. Vino mora prvo da održi 2-3 godine. E sad, ljudi to hoće naglo, recimo što proizvede, odnos, hoće da proda, dođe do novca. Na me razumeš. A vino, ovo koje treba ispozdravno se proizvoditi, treba najmanje 3-4 godine. I za to tu nije potrebna filtra, za to 4 godine sa ono, sa nekoliko petakanja i saloži prirodno i onda sa to vino postaje kvalitet, sve što više stoji. Jedini je put sada da mi prođemo na tržištu i da naša vina budu i u izvozu i u našem tržištu, mora da bude kvalitet. Ne sme da ima veliki rod na ogradu, to je osnovno i onda će da dobijemo kvalitet. Vi ste tu živi primer i još dugo godina da ste živi i zdravi, ali vi ste živi primer kako od vina može da se lepo radi, lepo živi i samo od vina, ali ako se radi kvalitetno, tako? Možemo, sigurno. Sa nekim sa malim količinama, sa dobrim kvalitetom, i boljom cenom može da se pita. Solidno. Ne može tu se napravi neki kapital, normalno, ali može da se živi ovako. Normalno.
šumi, ispod hrasta, sakrio se jedan Rimljanin i čekao. A vratio bih se samo kratko na cenu. Nekako su odličnu stvar rekli i Ljubo i Radovan. Radovan je rekao onu stvar koja je, što kaže, ono, opšte poznata. Cena vina je, da kažem, diskutabilna, odnosno samog vina kao vina i kvaliteta vina. Mnogi ozbiljni nosevi i vinski poznavaoci na tim blind tastingsima na svetu se dokazalo da potpuno padaju kad jednostavno nemaju predikciju šta piju i mogu da odrede da piju neko jako dobro vino, a da nemaju predstavu da je to vino od 9.000 ili od 20.000 evra i možda bi ga ocenili kao jako dobro vino ili ga čak i ne bi ocenili nego kao prosječno kad su rasterećeni te neke, da kažem, već predikcije da to vino mora da bude dobro ili je to neko ozbiljno brendirano i skupo vino. Znači, cenu vina gradi priča. Znači, cena vina može da se do neke granice smatra razumnom što se tiče kvaliteta, sve iznad toga je priča, odnosno priča su marketing puta tradicija. To mi, nažalost, nemamo ni jedno ni drugo. Znači, do 100 evra pižem cenu vina, do 100 evra, preko toga je sve priča. Pa to kažem, da, eto, neka cena, ja sam rekao neka cena, ostavio sam proizvoljno. Znači, mi nemamo ni marketing ni tradiciju, osim kvaliteta koje je savršen u ovom trenutku i ta vina koja se u ovom trenutku u Srbiji prave, posebno u župi, mogu da stanu, da kažem, rame uz rame sa ozbiljnim svetskim vinima i sa ozbiljnim proizvođačima, ali mi imamo problem što nemamo marketing, ni individualni, sopstveni, ni nacionalni. Znači, ljudi u susedstvu ne znaju, ne, nije problem što ne zna da Amerikanac da se u Srbiji proizvodi vino, on ne zna ni da u Čileu ima vino. Problem je što jedan Italijan ili, ne znam, ajde da ode malo dalje, jedan Nemac, negde, znači u nekoj evropskoj zemlji koja nam je, da to kažem, negde bliski sused, nema predstavu da mi imamo ozbiljnu vinsku tradiciju. Marketing puta tradicija, marketing nemamo, ni nacionalni, ni individualni, a tradiciju imamo, ali nažalost imamo diskontinuitet u tradiciji, izgubili smo ozbiljnih 50-ak, 60, 70 godina koje su nas izbrisale sa svetskih vinskih mapa. I to je osnovni problem srpskog vinara. Nije da li će da napravi dobro ili loše. I ekspanzija industrijskog vinarstva koja je upropastila faktički vinsku scenu Srbije. To je to. To su veliki kombinati. Neću da imenujem koje su to vina u pitanju bila. Oni su upropastili ovu celu vinsku. Ali da kažem, Ljubo, na to sam se radovao. To smo pobedili. To je za ovih 25 godina, za četvrt veka poznih ispravljeno, sad se prave opet vrhunska, ozbiljna vina u Srbiji, ali niti imamo državnu strategiju marketinšku, niti nijedan podrum ima individualno, ne računajući dve, tri ove velike ove privatne vinarije, koje opet računam negde poluindustrija, zato što je to investicija, i znači, apsolutno imamo tu taj diskontinuitet u toj lepoj tradiciji, u tom nekom periodu od 70-80 godina koja nas je upropastila. Tako da sve sad radimo iznova. Mogu ja nešto primetim? Evo, baš što se tiče priče o marketingu, recimo dva možda najtradicionalnija vinogorja u Srbiji, a to su Župa i Negotin, su marketinški najmanje aktivni. I individualno i kolektivno. Meni se čini. Zašto je to tako? Jer ipak svi znamo, ako ideš na tržište, marketing je jedna od obaveznih stavki, uloži malo, dobit ćeš malo više, uloži više, dobit ćeš još više, opet naravno treba se radi kako se treba se radi, ali čini mi se da je tu aktivnost župljana dosta, ne postoji maltene. Nekako se radi na nekom drugom pristupu. Župljani su dosta druželjubivi, gostoprimljivi ljudi, domaćini sjajni, onda kad se negde pojave u grupi, sjajna su družina, izazovu dobru atmosferu i druženje i tako dalje. Ta vrsta, što se kaže, ličnog marketinga je savršena, ali danas živimo u vremenima globalne komunikacije i mnogih tehnologija informacijonih koje pružaju mnoge mogućnosti koje se praktično ne koriste uopšte.
Zašto je to tako? Radovan, evo, tebe pitam, na primjer, a i tebe, Kozine. Reći ću malo šaljivo, a i ovaj, mislim da ima i puno istine. Verovatno mislimo da pravimo mnogo dobra vina, pa onda ovaj, ja sam to ne treba marketing. Da. Ovaj. Treba mi da pričamo onda o vam. Ali ima jedna tu naše je bilo da napravimo, ostalo je vaše. Ja ću da... Znaš šta ima tu jedna priča? Ima jedna problematična priča, to je da je Župak ipak daleko od Beograda 230 km. I da bi se došao u Župu mora se noći. Ako hoće čovjek da se zapije. Ti imaš sada oko Beograda 100 km u Beograda 30-ak vinarija koje su i lakše im je za komunikaciju. Oni mogu preko dana dva puta da odu, da se vrati po karton vina u svoju vinariju, da se vrati ponovo u Beograd. I lakše komuniciraju sa ljudima koji na neki način donose odluke kad je to u pitanju. Lakše. Ja, na primjer, iz svog iskustva, ja godišnje dovedem 20-30 raznoraznih ljudi zanimljivih u Župu po vinarijama. I svi odu sa strahovitim utiskom. I svi postanu otrovani župljani, kako ja kažem. Svi. Nebitno, neću da imenim ko su ljudi. Ali je jednostavno problem je tih 230 km daljine, to putovanje traje 3 sata do Aleksandrovca, dok se tamo sedne, a kad se bace noge pod astalu župe, onda ne može da se ode posle sat vremena i 2 sata, nego se Bog ime ha boravi, i kad se tamo provede ta sovra župska i kad se popije to vino, onda mora da se spava, tako da je problem to generalno, to je problem. A s druge strane, slažem se sa ovim Radovanom pričom, što je činjenica, i činjenica da je tako. Jer ne bi zrape Francuzi krajem 19. veka vozili vino iz Župe, iz Negotina, kad im je bilo ona velika, kad im je filoksera zahvatila vinogorje. Da, a dobro, sad si rekao, džabe dolaziš u Župu ako ne možeš da prespavaš, sad ako hoćeš da spavaš, ti nemaš gde da spavaš, do pre neku godinu nisi imao gde da spavaš. Sad je Spasić izgradio nekoliko apartmana, pa ima... Opet država tu, ta država bi trebalo da malo povede račun o tome. Oni se sada, na primjer, evo Radovan to može o tome ti priča, oni se sada ispomažu preko IPARD fondova. Ali gde su te subvencije, gde je to razvijenje? Imaš sada, na primjer, problem, aj sad ja neću pričam o strategiji, nisam dosta na pričam o tome, jer tu je, imaš situaciju u kojima lokalna samouprava u Župi konkretno, na primjer, ništa ne radi na razvoj vinarstva i vinogradarstva, ništa, zato što jednostavno nema sredstava za to. Da država kaže, evo ićemo sada, ićemo preko lokalnih samouprava, pa ćemo njima da damo namenska sredstva, da oni, znajući, mislim, ko su ti ljudi, na koji način to rade, raspodele sredstva na neki način i razviju tu granu. To su ti smešteni kapaciteti. Ti u Župi sada u vinariji imaš samo u dve vinarije smešteni kapaciteti, u tri, ajde kažem, u vinariji Minić, vinariji Nikolić i vinariji Spasić. I nema više nigde. Ne može nigde više se spava. Ne znam, Radovan, ti me sad, ne znam da li ima još negde. Nema više nigde, tako da je, i druga stvar, to je pak, i ti smešteni kapaciteti traži jednu drugu vrstu posvećenosti. Ne može čovjek da se bavi vinogradom i vinarijom i da radi još taj hosting, da ljude sačekuje, ispraća, da sprema hranu, da ovo, to je, to ste jedan ovako kompleksan i pozemašan posao. A druga stvar, treba i da obezbedi sredstva za to. Treba da ulaže u nove tehnologije. Ja sam prošle godine na danima Prokupca slušao jedno zanimljivo zapaženog mladog momka koji je vodio taj panel o Prokupcu. Kaže da župski Prokupac su odlika župskog pokrca da se pravi po tradicionalnoj tehnologiji zastareloj. Mislim, to je po meni jednako loše vino. Znači, on jednostavno neće niko da priča o toj originalnosti i kažeš nema enologa, pa ja kažem ti konkretno znaš da u jednoj vinariji koji si ti na neki način posvećen stranac je enologa ako baš hoćeš. Šta je to važno danas Župa da shvati ako želi da svoj brend ojača i da bude ono jače prisutna međunarodno u svetu? Kako su tvoje iskustva kad je krenula vinarija Budimir? Šta se tu sve događalo? Mi Župljani smo u principu jako ušuškani teritorijom koja nam je data i tu smo ponegde i ponekad jako inertni, ali imamo obavezu prosto župskog brenda, jer kad pričamo, na primjer, kad pomisliš na Sloveniju, ti pomisliš na Goriška brda, kad pomisliš na Hrvatsku, asocijacija ti je Istra. Kad pomisliš na Srbiju, mnogim ljudima asocijacija je Župa. Znači, to su nama naši predstavili i sad naš zadatak, ja sam to bar tako shvatila,
je da negujemo i da nastavimo tu tradiciju, što smo ja i moja sestra ju radile, i negde spojile iskustvo deda Bude i baka Vere i našu mladost i energiju u tom trenutku, i to nam je bila neka pokretačka snaga za pravljenje nekih novih vina i nekih novih projekata X, na primjer. Dobro, može iz toga se zvuče neka poruka za, za današnje vinare i za neke nove generacije koje dolaze. Mladih vinara u Župi, već ih ima. Naravno, uvek može, ali postulati su uvek isti. Znači, prvo mora postoji ljubav prema vinu, zatim želja da uđeš u to, da se time baviš, i jedna upornost i jedna istrajnost. To bih ja rekla svim mladim ljudima. Naravno, jako je važna i pomoć države, koja se sve više uključuje i sve više je prisutna u određenim vinskim projektima. I da što više da se mladi ljudi uključuju i da se pravi jedna dobra organizacija. Kako vidiš Župu u budućnosti, neku onako ostvarenu Župu, kako bi to izgledalo po tvojoj viziji? Kao Toskana. Mislim, to je moja želja i moja volja i ja dajem svoj doprinos tome. Znači, vidi se pre svega vinski turizam. Vinski turizam, održavanje određenih skupova, angažovanje vinara župskih koje vidim, praćenje trendova. Ja vidim jedan napredak od pre 10 godina i jako mi je drago zbog toga. Sa svojih brojnih putovanja po Americi i po zapadnoj Evropi, gde si išla na razne sajmove, gde su se praktično prvi put pojavljivala župska vina na nekim ozbiljnim svetskim tržištima, bila si lično prisutna, imala si prilike da razgovaraš sa mnogim profesionalcima, njihovim vinskim i konzumentima vina. Kakve su bile njihove prve reakcije na župska vina pre tih 5, 6, 7, 8 godina kad je to već bilo i kako se to razvijalo? Zapravo hoćemo da čujemo da li župska vina imaju šansu u svetu na ozbiljnim tržištima. Pa apsolutno da imaju šansu. Naša vinarija, Vino Budimir, je uvek davala akcenat upravo autohtonim sortama i to se kroz iskustvo na stranim sajmovima pokazalo kao apsolutni uspeh, jer to je ono što je bio naš adut. Stranci nisu do tada bili upoznati toliko sa Tamjanikom i Prokupcem i svi su bili apsolutno oduševljeni kako ukusom, tako stilom vina, tako posebnošću naših sorti. Ono što takođe jako impresivno deluje na njih jeste kada vide i snimke i slike vinograda, tih starih župskih, kako ih zovu, kondira, odnosno giđa, pogotovo kada u pitanju naš stari vinograd Prokupca, iz koga pravimo i naša vrhunska vina. Tako da je to apsolutno nešto što ih je ostavljalo bez daha i što, ja mislim, negde župu smeštalo u njihov apsolutni favorit kada su u pitanju vina iz ovog dela Evrope. Ali postoje neki specifični događaj, komentar, nešto što bi izdvojila, što može da zapravo da podstreka i drugim župskim vinarima, kojih ima sada dosta, a koji negde gledaju šansu, meni se čini, po svetu da se to ipak malo više raširi. Pa da, apsolutno. Evo, recimo, kada je u pitanju Amerika i naš izvoz koji već kontinuirano traje na njihovo tržište, mi smo tada upravo ponudili naše vino od autohtonih sorti. Slali smo ih za Ameriku i tamo je vršena rigorozna degustacija šta može da prođe na njihovom tržištu, šta ne. I ne samo da su prošle autohtone sorte Tamjanike i Prokupca, već i Riesling, recimo naš, koji je rađen po nekom specifičnom starom župskom stilu, koji oni zovu Solera, a to je zapravo mešanje godišta. I to je, recimo, mnogi stručnjake u Americi takođe ostavilo bez daha kada je u pitanju ukus tog Rieslinga i ne mogu da veruju apsolutno kako smo tu svežinu sačuvali u vinu koji potiče iz tako starih berbi, odnosno mešavina starih berbi. Znači, jednom reči, autentičnost definitivno bude interesovanje kod stranaca. Da, apsolutno, apsolutno. Jer Tamjanika i Prokupac je nešto što oni zaista nisu imali prilike da probaju, a to je upravo nešto je adut župe. I uopšte obeleži župe. Vinska kuća Erdevik. A šta mislite o ovom? Evo, do pre neku godinu, recimo, Prokupac i Tamjanika su bili onako neke egzotične, i u samoj Srbiji, egzotične sorte koje su ovi poznavaoci samo znali da vezuju za župu. Danas je Tamjanika najtraženije
vino uopšte u Srbiji, ko stavi tamjaniku na čašu u restoranu, druga vina prestaju da se prodaju, ok, meni je to potpuno jasno, mi smo tržište koje još u razvoju vina i vina kao što tamjanika, muskatne sorte su dosta prijemčive za jednu širu publiku i to je sve u redu. Prokupac takođe, dosta se radilo na promociji prokupca, svedoci smo da se tamjanika i prokupac sade na područjima gde ih možda ranije nikad nije i bilo, a s druge strane, da li vam se čini da neki vinari koji su van župe mnogo više rade na promociji svojih vina od prokupce tamjanike nego sami župljini? Da li župljini zapravo znaju šta hoće? Da li imaju viziju ko su oni? Šta je to neka savršena župa, savršeno formirana kao vinogorje i kao prosto jedan tržišni subjekat gde treba i da se dođe i da se boravi, da se pojede, popije, da se zaokruži cijela priča? Znači, malo sam postavio složenije pitanje, ali mislim da je ovo suština u stvari. Ta vizija, šta je župa sutra, ta neka buduća župa koja je onako po meri i po želji svih vas? Ja ću da se nadovežem na prethodno pitanje koje sam delimično samo dao odgovor, pa ću se dotaći i ovog pitanja sada koje si postavio. Što se tiče marketinga vinara iz župe i pojedinačnih vinarija ili zajednički neki nastup, ja ću reći nešto na sopstvenom primeru. Pošto smo mi, kao većina vinarija u Srbiji, odnosno u župi, osnovana faktički bez imalo sredstava, da ne kažem od nule, i cilj proizvodnje vina i osnivanje vinarije jeste bio zapravo da se zaradi neki novac za život. Tu ne da nije postojao budžet za marketing, nego ljudi o tome uopšte nisu ni razmišljali, već su išli glavom bez obzira da prodaju neko vino, da uzmu neki dinar, da žive od toga, ako ostane nešto da se dalje investira i ulaže u vinograde i u vinarije. Pa čekaj, pa dobro, u tom slučaju odeš na pijecu, na tezgu, pa istakneš tablu, evo ga vino, 50 dinara ili šta god, vičeš, ajmo ljudi vino. I pa to dobro, je... bilo i toga verovatno, da. Pa ja sam kao student prodavao vino u rinfuzi po kafanama beogradskim da uzem neki dinar i ne znam, možda je bilo i tako, nudiš svoje vino i to je neki oblik marketinga. E sad, s jedne strane to, dakle, nije bilo sredstava i ljudi o tome nisu ni razmišljali. Sa druge strane, većina nas je počela kao jako mala vinarija sa proizvodnjom vina i sopstvenih zasada koja je, recimo, u mom slučaju bila u prvoj godini manje od 1000 boca. Tako da, ako bih počeo pod uslovom da imam neki novac i budžet za marketing, da radim promociju vina i da bih prodao manje od 1000 boca, to onda nema smisla jer bi ne bi imao dovoljne količine vina da prodam. Dakle, kod mene, i opet ponavljam, kod većine župskih vinara, marketing je bio tako prosto rečeno od usta do usta i prenosilo se od uva do uva. Na tim nekim vinskim sajmovima, feštama, izložbama gde smo se pojavljivali, ljudi su jednostavno to probali, svidelo im se, kupili su vina, pričali su nekom drugom, popili ta vina u zajedničkom društvu i na taj način se nekako marketing oformio. I mislim, s jedne strane, količina tog marketinga je taman bila dovoljna da se prodaju količine vina koje smo imali u podrumima. Tako da to je ta priča. Naravno, što se tiče ovog drugog pitanja, naravno da župljani znaju šta imaju i gde im je mesto. Ali ako se vratimo opet 20 godina unazad gde je bilo sve uništeno, nije bilo ni vinograda, niti bilo kakve infrastrukture, mi idemo dobrim putem, slažem se malo sporiji, ali sad bi trebali polako da se priključimo i prvo što bi trebali da uradimo jeste da sadimo vinograde, da podignemo što veće površine pod vinogradima, da bi mogli da napravimo veće količine vina i da time onda da budemo konkurentni i na tržištu i na domaćem i na inostranom, a paralelno sa time da razvijemo i marketing, jer sad smo i iskusni kako da nastupamo, ne iskusni, iskusniji nego što smo bili, možda ne dovoljno iskusni i dalje, ali da onda razvijamo neku strategiju na nivou cele župe i da onda guramo dalje
u tom pravcu. E, a šta misliš o ovoj stvari? Pošto u župi tamo po brdima gore ima ono za parloženih onih loza koje su stare po 100-200 godina. To je Grand Cru. Ima raznih čuda, da, i sad to da li su ne raščišćeni imovinski naslovi, odnosi porodični i tako dalje. Mislim, to je jedno nasljeđe od koji su neka danas poznata svetska vinogora, recimo Priorat u Španiji, oni su celu priču napravili na tim svojim starim zasadima, sad ta vina dostižu te cene od po par stotina eura. U župi to deluje kao da je svakoga briga za to, možda je to zapravo ako su zaista tu decenijski nerešeni neki porodični odnosi, da to možda lokalna uprava preuzme staranje nad tim da se od toga nešto napravi. Da li to može da se iskoristi na neki način? Evo, baš ti kao i vinogradar, enolog, da li ima smisla uložiti nešto u to od tih starih loza, baš da se radi na samom župskom brendu? Jedino ima smisla te napuštene vinograde po tim brdima iskrčiti i zasaditi nove vinograde, jer ja bih uveo neku vrstu poreza i kazne za te ljude koji ne rade te vinograde, jer to, u ovom momentu ti vinogradi su samo legla zaraze i bolesti koje se širi po župi, pre svega mislim na fitoplazmu. Tako da to bi trebalo iskrčiti, očistiti, nekako osmisliti način da se reše imovinsko-pravni odnosi, ukrupniti posede i podići ozbiljne vinograde. Da li je župa ostvarila sve svoje potencijale? I šta još nedostaje da to bude u potpunosti, da župa zasija u punom sjaju? Ono što smo nekad počeli da radimo nas nekolicina, to nije prihvaćeno na pravi način od lokalne samouprave, pa smo morali sami da se probijamo kroz taj svet vina i mislim da smo dosta uspeli u tome. Trebalo bi da se mladi ljudi koji počinju podrže i da jednostavno se pomogne da oni omasove ovo što smo nas nekolicina počeli još davnih 90-ih, odnosno 80-ih i nekih godina. Znači, to je nešto što bi župu dovelo na nivo na kojem je bila do skoro do 2000. godine, kad nije bilo ovoliko vinara. Međutim, mnogi rejoni su napredovali mnogo brže zbog toga što su imali podršku od svoje lokalne samouprave, pravili su udruženja i jednostavno bržim i krupnim koracima su išli. Što ne znači da župa nije postigla mnogo toga u razvoju župe i razvoju vinarstva u župi. Znači, to je nešto što smo mnogo, mnogo muka se namučili da dovedemo na neki nivo. Samim tim, sa našim autohtonim sortama, sa tamjanikom i prokopcem, zauzimamo i zauzimali smo vidna visoka mesta u srpskom vinarstvu. Evo šta nam je, mislim, neka ideja, to jest šta bih ja forsirao lično u budućnosti, ja slažu se i dosta vinara sa mnom, da izdvojimo župu kao poseban rep. Imamo ono sa zašto njemsku porekla Primorave, župa je u sastavu Primorave, mi bismo župu da izdignemo iznad toga. Zašto to ne bi ozvaničili i predstavili javnosti, to ta župa može podati. Znači, župa je deo sad rejona Tri Morave, koji obuhvata i Jagodinu i puno da, toga. Da. I sada, ako se komunicira Tri Morave, ne znam, neki možda potrošači krajnji mogu budu zbunjeni, gde je sad tu, da li župa možda treba samostalnije da se komunicira na neki način i da nastupa, jer ipak je to i geografski drugačije područje i odvojeno je, ima svoje specifikume koji nisu uopšte zajednički sa drugim ovim vinogorima u rejonu Tri Morave. A da, zato i kažem da župa bi trebala da ima neku svoju posebnu priču. Iskreno, ne vidim šta imamo zajedničko sa Jagodinskim vinogorem, koje isto jako poštujem, i vinarije iz Kordela, ili sa vinarijama iz, ne znam, Rekovca. Totalno su druge situacije u župi u odnosu na njih ili obrnuto. Kako vi vidite
buduću neku župu? Možda je, da li je ključ možda u vinskom turizmu u budućnosti da se to razvije? Pa ja sam počeo da to radim, međutim, i to nekako ide mrljavo. Mnogi su protiv toga, mnogi su za to, posetilaca ima, sad ova korona je učinila svoje da te veće grupe koje su bili prethodnih godina budu manje, ali su posetioci kvalitetniji. Jednostavno oni ljudi koji su išli po inostranstvu, koji nisu znali šta ima u Srbiji, oni se sad vraćaju u Srbiji i čude se šta je to što ima kod nas. Jednostavno ljudi nisu znali. I mislim da će to da uzme maha i da jednostavno taj vinski turizam procveta. Jer svi vinari se trude da naprave prostor gde može da se degustira vino i dosta njih stvara uslove da može da ljudi prenoći posle popijenog vina. Reci mi, ti si ovaj, tu prvi praktično napravio ovaj objekat za prijem turista, imaš koliko već to apartmančica, znači možeš preko 30 ljudi da primiš. E sad mi reci, kakvi su komentari ljudi koji dođu? Da li postoji interesovanje nekom kontinuitetu? Iako nema neke i kampanje i propagande povodom toga, čini se da ipak ljudi onako, na svoju volju dolaze jer znaju gde idu. Ljudi su prosto iznenađeni da tako nešto ima ovdje u župi. Mislim, ne pravim reklamu sebi. Jednostavno, znali su da ima ozbiljan problem sa smeštajem u župi i dosta njih kad dođe ovdje nisu očekivali tako nešto. I stvarno smo se potrudili da to bude na vrlo visokom nivou i da ti gosti koji dođu odu zadovoljni i da ponesu lepe utiske. Čujem sad ima tu još par vinarija koje planiraju nešto slično i to je odlično za razvoj pre svega vinskog turizma. Šta je problem kod župe? Župa nije pored puta da se svrati. U župu mora da se dođe. Kad se dođe, mora da se prenoći. I to je znači broj jedan da se tim ljudima da mogućnost da mogu da prenoće, da prespavaju i da ta ponuda bude na nekom visokom nivou. Mislim da ne bude to tek krevet i ništa pored toga. Da imaju sad, znači da imaju osnovne uslove kao u nekom hotelu sa 3 ili 4 zvezdice, a to smo, eto, mislim da smo mi lično to obradili tako. Goriška brda su izuzetno dobar primjer na koji mi treba da se ugledamo, da treba da idemo dalje. Kad bismo 50% od toga primenili i uradili kod nas, bio bi odličan model kako treba raditi. Pre svega pričamo o vinskom turizmu, oni to podigli na vrlo, vrlo, vrlo visok nivo. Naravno, moralo bi da se uključi i država kod nas i lokalna samouprava, pre svega da popravimo infrastrukturu, da ti ljudi koji imaju želju da dođu, a ime puno, može jednostavno da dođu do nas, a ne da prvi komentar bude, jao, kako smo odlučili. Da li možda lokalna vlast može brže nešto da učini? Koji je to najbolji korak koji bi oni mogli da preduzmu, a da izađu u susret potrebama župskog vinogorja? Malo to sam rekao, znači da se povede malo računa o toj infrastrukturi, da se to da se jednostavno sposobi prilazi vinarijama. Imamo ovdje sad jako puno vinarija koje su, prilazi su stravično loš. Kažem, znači to je bruk, mislim, nažalost. Ja imamo obećanje sad da neka, vidjet ćemo koliko će to da ispuni se. Eto, ja još jednom apelujem, ako bude neko gleda iz lokalne samouprave, da nam je to baš od rak rana, a i da stvarimo jedan ogroman potencijal koja župa može da ima, a ne koristi. A to je pre svega vinski turizam. Mnogo malo je, naša sela su pusta. Kad kažem naša, mislim na župska sela. Vrlo malo ima, jeste da ima u zadnjih 20 godina jedan dovoljan broj mladih župljana koji je završio poljoprivredni fakultet. Da li u pitanju tehnologija prerade vina ili voća i tako dalje, voćarstvo, vinogradarstvo, zaštita bilja ili kako zove to sad neka, ne znam kako zovu tu nauku, promenili nešto. Znači ima ih dovoljno. S tim da ti ljudi nemaju novca da krenu u proizvodnju, jer je ovo vrlo, da kažem,
mnogo skupa, ali jeste. I ako imaš svoju zemlju, treba ti nekoliko, hajde da kažem, nekoliko hiljada evra da bi jedan hektar zemlje dole u stanje da možeš na njoj da sadiš vinograd. Pa onda kalemovi, pa stubovi, pa stubići za svaki čokot, pa žica, sve je to skupo. Sve to mlad čovjek ne može sebi da priušti. Ako uzima kredit od banke, to je veoma skupo, a država od prošle godine daje sredstva neka. Čuo sam da su neki mladi ljudi to uzeli za zasade vinograda i za podizanje novih podruma, što je sjajno. Jer ako dobije sredstva da možda podigne novi vinograd, zasad, i da napravi podrum, pa to je sjajna stvar. Znači, država bi trebala da svojom aktivnošću omogući mladim ljudima da jednostavno da ih zadrži na svom posjedu i da im omogući da to rade onako kako treba. Jer ipak školovan čovjek, što se tiče poljoprivredne struke, treba, nekada je to urađeno od oca na sina, sada taj način prerade, odnosno proizvodnje grožđa, jer ta otrcana floskula, vino se proizvodi u vinogradu, jeste tako, znači treba neko da zna da napravi dobro grožđe, da ga proizvede, a posle toga da ga u podrumu dalje nastavi sa njegovom doradom i da dobije veoma kvalitetno vino sa kojim možda se pojavi kako na našem tržištu, tako i na evropskom. Pa ako uporedimo župu od pre 30-40 godina i sada, župa ima mnogo manje vinograda nego što je imala tada. Sadašnji vinogradi moderni su, kad kažem moderni, su vinogradi na rastojanju od 2,60, 2,70, 3 metara red od reda i sađene ove internacionalne sorte grožđa i tamjanika kao autoktona sorta. Prskavac još nije sađen u župi na taj plantažni način uzgoja. Župa ima veliki potencijal u razvoju vinogorja, znači to je, neću da kažem, neslućenih razmera, međutim, ale pare, ale novci, što bi rekli Vojvođani. I još nešto što je u župi karakteristično, mali posjed parcela. Naprimjer, moje selo gdje se nalazi vinarija braće Rajković, površina parcele je 13 ari, znate šta je to? 1300 kvadratnih metara. Površina parcela u župi je 19 ari, znači 1900 kvadratnih metara. To predstavlja problem. Ja ne kažem da bi to sad mogla da reši neka komasacija, ali neki način zakupa ili nečega, jer jedan dobar deo tih površina se sada ne obrađuje, a mogli bi da se iskoriste ako bi zakup bio 50, 60, 70 godina, koliko je normalni vek vinograda. Kod nas je problem što mi nemamo parcele velike. Kod nas su male, usitnjene parcele i trebalo bi da se izvrši neka komasacija ili nešto, ali tu bi država trebala da pomogne da ti posjedi budu veći, da bi mogla mehanizacija na bolji način da se primeni. Sve ovo sitne parcele tu mnogo ima gubitaka. Neko moje glasno razmišljanje, da li postoje neka druga, to treba da u razgovoru u nekom okruglom stolu i tako dalje, da se sučele mišljenja ljudi iz župe i naučnog kadra, znači profesora sa poljoprivrede, profesora sa geodezije i tako dalje, šta bi oni preporučili da se u župi uradi, da mi budemo teritorija koja je pre 40 godina imala preko 3.500 hektara pod vinogradima. Znate vi šta je to? To je ogromna površina. Toga sad nema. Thank you.
biće ta župa uvek autentična, s obzirom na tu neku istoriju, s obzirom na, na stvarno specifičnosti i na to da tamo postoje ti vinogradi koji, po mom mišljenju, prvi će možda steći pravo ili mogućnost da se tamo upravo u tom vinogradu traži neki srpski Grand Cru vinograd i neki jako star vinograd koji zaslužuje u stvari da bude Grand Cru, a to, to je teško da će moći u nekim mlađim vinogorima. Tako da jesu oni specifični i odupiru se tim promjenama, neki puno, neki malo manje u suštini, ali svakako ima tog nekog otpora. E sad, može to u krajnjem slučaju rezultira i nečim dobrim. Kad dođe do spoja konačnog sve te tradicije i moderne tehnologije, ja stvarno očekujem u župe jedan ozbiljan bum, ne samo kod nas, nego i na svetskom tržištu. Ima puno još skrivenih blaga koja nisu izašla na površinu. Da. Sigurno, sigurno. Ja koji provodim u župi puno vremena, u suštini i radio sam tamo, između ostalog, moji počeci su vezani za župu, vinarski, i mislim da nema sela u župi koje nisam obišao, a s druge strane, kad god ponovo prođem i kad počnem da obilazim i tu gornju župu i tu donju župu i kad prođem kroz te neke za mene skrivene vinograde, meni vidim u stvari koliko se župa razlikuje od ostalih vinograda. Nekako najviše podsjeća na Francusku, nekako najviše podsjeća na te ozbiljne vinske regije, što zbog naroda, koji zbog ljudi koji tu žive i koji imaju ozbiljnu vinsku kulturu, u smislu ozbiljnu ljubav prema vinovoj lozi i prema vinu, ali tu iskonsku ljubav, ne ovu modernu ljubav da mi svi nekako vuče nas ta vinska kultura i inovacije, trendovi, ne, to je kod njih trend zadnjih par vekova u suštini, i oni se s tim rađaju i s tim umiru i to je jednostavno tako. Pošto si aktivan u Savezu vinara Srbije, da li iz tog ugla, evo, to smo videli kroz razgovore, mnogi vinari, još uvijek im nije jasno šta se to sprema, naravno govorimo o ovoj strategiji razvoju srpskog vinarstva, zapravo njih, ajde najprostije kažemo, interesuje šta oni mogu da očekuju konkretno kao pomoć od države što se tiče dalje. U godini koja je iza nas, mislim da smo uspeli, bar do nekle, da uspešno završimo Savez kao jedna organizacija vinara i vinogradara. Strategija je usvojena, prošle godine smo imali i realizovali ta dva pravilnika, odnosno u saradnji Ministarstva poljoprivrede, ali na inicijativu Saveza vinara i vinogradara, i upravo to su i neki detalji strategije za razvoj novih vinarija, za razvoj postojećih vinarija, za podizanje novih vinograda, povećanje površine pod vinovom lozom. Bila su ta dva pravilnika, odnosno ta dva javna konkursa za opremanje i razvoj malih vinarija, kapaciteta do 20.000 litara, i za podizanje novih vinograda. Za podizanje novih vinograda nije bilo limita praktično da li su u pitanju male ili velike vinarije, a za opremu i opremanje i podizanje, odnosno izgradnju vinarija je bio limit od 20.000 litara. I to je sad ono pitanje koje se postavlja, zašto nisu i vinari preko 20.000 litara ušli u tu kategoriju. Pa evo za prilike da objasnim nekima gde nisam, mada ja to vrlo često objašnjavam. Problem je bio veliki jer je sektor vinarstva i vinogradarstva pre par godina ušao u program IPARD-a. I kad smo mi tražili da sve to pređe praktično u nacionalne fondove i da se, pošto je lakše apliciranje na nacionalne fondove i lakše se dođe do sredstava, nismo mogli da izdejstvujemo to jer je već vinarstvo ušlo u program IPARD-a, čak i vinogradarstvo, i postoji stroga demarkaciona linija, nešto što se finansira iz IPARD fondova ne može da se finansira iz nacionalnih fondova. Tako da ono što smo uspeli smo da izdvojimo sektor vinogradarstva, tako da tu ne postoji limit, postoji limit od 100 hektara, ali to je kao da ne postoji praktično, i to nije povezano sa malim ili sa velikim vinarijama. A što se tiče samih vinarija, tu smo uspeli jedino da izvučemo te male vinarije kapaciteta do 20.000 litara i da kažemo da će te vinarije da idu na nacionalne fondove, a vinarije kapaciteta preko 20.000 litara mogu da apliciraju na IPARD. Sad na IPARD fondovima postoji mogućnost apliciranja i za opremu
i za tehnologiju praktično, opremanje vinarije i za gradnju novih vinarija, čak šta postoji i ta mera 7, čini mi se, za turizam koja daje mogućnost da se konkuriše za sredstva za izgradnju novih degustacionih sala, za izgradnju nekih novih smeštaja u okviru vinskog turizma, hotela ili već čega sličnog. I mislim da će od ove godine ta mera 7 biti isto novac unapred kao što je bio slučaj sa nacionalnim merama. Tako da kroz IPARD, što kroz nacionalne fondove, u suštini vinarstvo i vinogradarstvo je potpuno pokriveno sa mogućnošću novih investicija i sa subvencionisanjem tih novih investicija. I ono što je bilo prošle godine, ta dva poziva, mi ih očekujemo i ove godine. Savez se trudi da održi stalne konekcije sa Ministarstvom poljoprivrede i da to što je u suštini dogovoreno i to što predviđa strategija, da to bude i realizovano. U ovoj godini je to nekih 8,2 miliona eura, znači milijardu dinara, investicija, odnosno subvencionisanja i novca koji treba preko nacionalnih programa, preko nacionalnih fondova da se uloži u sektor vinarstva i vinogradarstva. Pošto u razgovoru sa župskim vinarima više njih se požalilo na problem iscepkanih parcela vinograda, koji su posledica razno raznih stvari, pre svega nerešeni vlasnički odnosi i tako dalje i tako dalje. I mnogi su izrazili želju, zapravo čežnju da se reši na nekom višem nivou baš to, mnogo usitnjenih parcela, naravno vinari koji imaju mogućnosti vole bi da ukrupne to, međutim tako neki problemi koji se pojavljuju kod njih su im trenutno nerešivi. Da li može sa više instance da se urgira, obzirom evo da i sam si rekao da župa je zaista specifična, jedan pravi mali dragulj u našem vinogradarstvu i vinarstvu, da li može da se reši sa više instance da se takvi problemi uspešno prebrode? Pa, da vam kažem, to je između ostalog jedan od velikih problema koji je prepoznala i strategija kad smo radili analizu srpskog vinarstva i kad smo radili analizu šta su sve glavni problemi širenju i podizanju novih vinograda i iscepkanost parcela. Prosečna površina parcela u Srbiji prosečna površina vinograda je nekih 0,28 hektara, a evropski nivo je 0,5 hektara. Znači mi smo na 50% od nekog evropskog nivoa. E sad ako pričamo o župi, trenutno ima nekih oko 1600 hektara pod vinovom losu. Ako uzmemo u obzir da cela župa ima nekih 3500 registrovanih domaćinstava, odnosno poljoprivrednih gazdinstava, preko 60% odnosno ima negde oko 6000, a oko 3500 registrovanih gazdinstava se bavi proizvodnjom grožđa. Znači preko 60% registrovanih gazdinstava se bavi proizvodnjom grožđa i župa je stvarno specifična po tome, ali toliko veliki broj gazdinstava koji se bavi proizvodnjom grožđa je uticao i ta velika površina da i prosječna površina vinograda u župi bude ispod srpskog proseka. Znači, prosečna površina vinograda u župi je 0,2 hektara, 0,24 tačnije, po nekim statističkim podacima. I to je strašan problem kako objediniti parcelu, s obzirom da bi se konkurisalo sad za podizanje vinograda, neophodno je da imate minimum 0,3 hektara. I taj problem može da se reši jedino komasacijom i strategija i predviđa komasaciju, na tome mora da radi aktivno i Ministarstvo poljoprivrede, Uprava za zemljište i lokalna samouprava u saradnji sa lokalnom samoupravom, a veliko učešće će morati da uzmu i udruženja, reonska udruženja ili udruženja na nivou vinogorja, jer će upravo na taj način preko tih udruženja moći da se vrši pritisak na organe lokalne samouprave kako bi se ta strategija sprovela do kraja, odnosno ne strategija nego komasacija sprovela do kraja. S obzirom da radimo sad aktivno od nove godine, pa evo ja se nadam u narednih 10 dana treba da se usvoji akcioni plan za realizaciju strategije u naredne 3 godine uporno pričamo o tome da je ta komasacija ključna za podizanje novih zasada. Do kraja godine, odnosno čak šta ja mislim da do septembra meseca očekuje se usvajanje novog zakona o komasaciji, a nakon toga je potrebno organizovati radne grupe i pokrenuti sam
postupak komasacije u različitim rejonima, u različitim opštinama. Biće to stvarno mukotrpan posao, ali ja računam da će to morati da se uradi i da će to značajno da doprinese da onda ljudi mogu da se šire i da sade vinograde i da župa kao stvarno poseban jedan dragulj i ta donja župa i ta gornja župa sa tom donja župa sa izrazito kontinentalnom klimom, tom blagom, blagorodnom, gornja župa, Obrunci, Željina, Koponika, Goča, Stolova, Jastrepca, da će da dobiju taj svoj izgled kao što je to bilo pre par stotina godina kad je u župi bilo preko 4000 vinograda i kad su ti strani letopisci i putopisci dolazili i pisali o župi kao o jednom od najvećih dragulja evropskog vinogradarstva, gde se god okrenete, a oko vas vinograd. Dobro. Ljubo, kako ti vidiš župu sutra? Koja je tvoja vizija, željena? Pa, pokrenuli ste jednu zanimljivu temu, a to je učešće lokalne samouprave u podizanju župe kao vinogorje. To je značajna stvar. To, kad bi postavila svest među tim ljudima koji vrše vlast trenutno u župi, oni bi sad formirali neko odelenje u okviru opštinske uprave koje bi se bavilo razvojem vinarstva i vinogradarstva u župi. I onda bi posle toga svi ti problemi o kojima mi sad ovde pričali bili manji. Znatno manje od toga. Ovo radovano što pričate, to je izuzetno. Takvih zaparloženih vinograda u župi ima koliko god hoćeš. A sad kad bi ga pitao tog čoveka koji drži takav parlog da to proda, on, ne znam, zlatom ne bi mogu to da kupiš. Takvih vinograda ima koliko god hoćeš. To je jedno jedine... Ima li to logike? On to neće da proda za suvo zlato, a tamo leglo zaraze za druge loze. Pa eto, to je, znači, to se mora rešiti na neki način oporezivanjem takvih parcela. Za parcele koje se ne obrađuju, oporeza, ne može sad da oduzima čoveka, vratili bismo se neko vreme koje bismo htjeli svi da zaboraviti. Ali vratiti oporezovati i reći, aha, tebi je porez na ovu parcelu koju ti ne održavaš, zašto? Zašto ti je takav porez? Opet je u pitanju politika. Naprimer, ja se sad vraćam i na one putokaze za vinske putove. U isto vreme kad su te putokaze urađene, oni su zabranili, naprimer, lokalnim vinogradarima i vinarima da nazivaju vina po kraju iz kojeg ta vina dolazi. Tako da ti sada u župi ne možeš da napraviš vino koje se zove župski prokop. To je zabranjeno. Pa neko treba sad objasniti o čemu se tu radi. Zašto ne može da se kaže župska tamjanika i župski prokup? Zašto ne napraviti razliku između prokupca koji se pravi u Topoli i prokupca koji se pravi u Savcu? Zašto ne može da se kaže? Zato i pričamo o tome da nađete zajednički imenitelj, kao što su našli za Kijanti crnog pevca, stavite Lady of Aleksandrovac nalepnicu i to je vaše lokalno pravo. Nije nalepnicu, ja bih pravio, čak ne ni nalepnicu, nego bih pravio flašu zajedničku. Pa svaku svoju etiketu da stavlja na lepi. Dobro, to je sve. Znači, to je nešto što okej. Ali opet to mora da radi neko kika, neko mora to mora država da kaže, aha, evo, mi hoćemo da razvijamo. Ja sam, naprimjer, znam za intenciju sadašnje vlasti u Republici koje hoće da maltene da podigne i zasade i količine vina i da prestignemo Hrvatsku u nekom periodu u ovoj primjeni ove strategije 10 godina. Kako to da uradimo ako to ne prenesemo to svoju želju na lokalne samoupravi koji će da pozove ta udruženja vinara na lokalu i da se sa njima dogovori kako da... Evo, Radovan, predlog je fantastičan. Dobro, to su, ako mogu da dodam, to su više neki mehanizmi kako nešto sprovesti u delo, ali ajde mi da vidimo, kao ajde kreativni ljudi koji nešto tu pokušamo da napravimo, da li imamo mi jasnu viziju šta hoćemo. Gozne, koja je tvoja vizija župe sutra, ono, idealne župe? Kako bi ti volao da je vidiš? Pa gledaj sad ovako kad me pitaš da ti odgovorim i pesnički u principu, po meni župi fale samo dve stvari. Jedna je jedna lepa, bogata, velika reka koja će teći sredinom donje župe, a druga je jedna ona... visoka kapija od kovanog gvožđa, kakvu vidimo u onim, da kažem, vizualnim nekim i umetničkim predstavkama raja, da je stavimo dole u vrbnicu
i ja vidim Župu kao raj. Mislim da je to takva zemlja i takvi predeli kojih mi još uvijek nismo svesni, a možda neće biti popularno što ću ovo reći, mislim da i ne zaslužujemo koliko je to dobra zemlja koju ljudi nisu shvatili. Što se tiče te strategije, ja konkretnih predloga više nemam. Ja, postojalo je vreme kad sam ja imao gomilu konkretnih predloga, u to vreme možda bilo suviše rano i zemljište je bilo suviše tvrdo da se ti konkretni predlozi poseju. Sad je zemljište mekše, možda će se nešto i primiti, ali su došli oni mlađi koji treba da seju. A reći ću ti još da mislim da za Župu ozbiljno ima šanse u tom smislu neke strategije marketinške, zato što je Župa krenula težim putem i od početka. Znači, Župa je prvo napravila jedan savršen proizvod koji može da stane i za svakog oblika marketinga. Smatram da su, neću reći kompletna vinogorija, naravno, ali neki drugi vinski brendovi napravili obrnutu priču, što je možda greška, i krenuli su od, da kažem, negde nedovoljno oblikovanog proizvoda u svakom smislu, a sa vrlo intenzivnim marketingom, gde je na kraju taj proizvod koji nije mogao da izdrži težinu tog agresivnog marketinga praktično postao njegova žrtva. Tako da ti kad nemaš bazu dobru, a imaš glasan marketing, to je osuđeno na propast. Izrazit ću se u župskom duhu, Župa ima stotine predivnih tih metaforičkih dosjetki za takvu vrstu marketinga. Župljani kažu glas po nebu, muda po zemlji. Tako da mislim da smo mi na dobrom putu, lako će se napraviti jedna strategija. Naravno, opet je užasan usud, pomenuo si, osjetio sam se, da kažem, prozvanim onako i pogođenim kad si rekao Negotin i Župa. Nismo mi ništa ono više lenji nego neko iz Subotice ili iz Topole i svega, ali jednostavno opet je taj užasan usud Negotinske krajine i Župe da su stotinama kilometara i to uglavnom lošim putevima udaljeni od Beograda. U Negotin ono putuje se ovamo, ide što kaže preko Čestobrodice, tamo je u maju sneg. Iako ideš do Paraćina autoputem, isto tako ti u Župi do Pojata ideš autoputem, posle miliš i tek kad dođeš na lokalne župske puteve je situacija katastrofalna. Imao sam isto koji Ljuba, koji Radovan slučaj, da mi je došao jedan ozbiljan beogradski privrednik i sa ozbiljnom nekom delegacijom i bio je savršeno dočekan i uživao je, sticajem okolnosti to mi je bio prvi korporativni kupac pre ravno 21 godinu. Da ga ne pominjem sada, jer čovek ne voli, skroman je ovako, i kad se onako pod utiskom sutra dan kad me pozvao, kaže, sticajem okolnosti moj vozač bio iz Aleksandrovca, neverovatno, on je znači i život svog deteta koje on vozi u školu svaki dan stavi u ruke čoveka i Župe, pa su lako našli, ali kaže, da nisi ti bio u pitanju, kaže, ne postoji način da bi došao da se ja vozim 3 sata do Župe, da bi bio 2,5-3 sata na prezentaciji vina i 3 sata se vozio nazad. Pazi, to kaže, moje vreme ne može da podnese tu cenu i tih ljudi koje je doveo. Ali taj ugođaj, tako da nismo mi, nije tu problem ni Negotina, ni Župe, ni Vranja, da smo mi manje vredni nego ovi u Topoli ili ovi u Subotici, nego ovi u Topoli su 80 km od Beograda, Fruška Gora je 80 km od Beograda, 20 od Novog Sada, Subotica je na granici sa Evropskom unijom, jedan Laslo Dujmović ima mesečno 30-40 autobusa iz Mađarske, znači u svojim vinskim dvorima. O kom vinskom turizmu mi da pričamo u Župi? I ko je njegov potencijal? Mu neko dođe iz Subotice? Ne. Jel mu neko dođe iz Beograda? Vrlo malo. Ali on ima 30 autobusa iz Mađarske. Ali imam nešto drugo da ti kažem, Gozdine. Ti sad imaš Koponik, ti kao jedna od najznačajnijih turističkih regija. 80% ljudi je počelo da ide nešto po našem nagovoru, nešto pošto su Garmin je u karte, svoje Google-ove karte ubacio je da se do Stopanje ide po kartama, putem, pa onda preko Rateja, preko ovoga, u Stopanji se skrene na onaj naš put, preko Vitkova i Bruse ide za Koponik. I sad, na primjer, šta će se desiti kad bude završen ovaj put, vrlo brzo, kad bude završen autoput od Pojata do Preljine, ti ćeš imati 14 km od Aleksandrovca do autoputa.
Biće toga, ne, to, je, mislim... to je svakako velika šansa, ali kažem samo, nismo mi manje vredni od ovih ostalih, nego jednostavno smo zgradili kuću tu gde smo gradili i to je naša mana i naša prednost. Pa dobro, u svakom slučaju kad si pominjao malo pre šta ti zamišljaš, da zamišljaš jednu veliku lepu reku, meni pala na pamet jedna reka, ono, vinoljubaca Ron. Koja se sliva ka župi polako, kroz tu kapiju koju možemo da napravimo. Ali kad već pričamo o to nekoj budućnosti, budućnost naravno mora da se zasniva na nekim ljudima. E sada, evo za kraj, baš ovo nek bude pitanje koje treba da zaokruži sva pitanja. Postoje li neki novi mladi naraštaji koji hoće da se bave ozbiljno zemljom, koji hoće da nauče i osete svoju tradiciju, da nastave da je razvijaju, posebno što se tiče vina? Da li ste svedoci toga ili možda da toga fali? Ja mislim da postoje. U ovom trenutku u župi nekoliko vinarskih porodica, vinogradskih porodica, naslednici su ostali, školuju se i vraćaju se na imanje. Što je bilo do pre 10-15 godina nezamislivo. I sad rade on već zna koliko mladih vinara ima, a koliko u tim čuvenim vinarskim porodicama deca se vraća u vinariju. Da, čak postoji primjeri da se neki, što se kažu, pečalbari koji su pre par generacija otišli negde u inostranstvo za lebom, što se kaže, počeli da se vraćaju da neke vinograde obnavljaju. Što je možda neki deo mode, a opet verovatno i neki zov. Pa nije mode, kad bi otišao da vidiš kako izgleda naseobina vinarije Fragarija, vidio bi da to nije mode, vidio bi da to je jedan ozbiljan projekat. I čovjek sad radi na otkupu i vinograda, tako da će on napraviti ovako dosta zanimljivu priču. Sve oko kuće, faktički. I to, dobro, znači možemo da pričamo o začetku jednog trenda, koji zapravo jeste povratak zemlji i vinogradima. Radovan, ajde ti, šta kažeš? Sasvim sigurno ima i ti, nazovimo ih pečalbara, ljudi koji su radili negde u inostranstvu i sa nekim novcem dolaze ovde da naprave nešto dobro, da izgrade vinariju, da podignu vinograde. Dobro je taj novac koji je stečen tamo, zarađen negde u inostranstvu, se ovde troši s jedne strane, s druge strane obezbeđuje se posao za buduće generacije. Takođe ima dosta mladih ljudi koji se vraćaju sa školovanja, da li iz Beograda ili iz drugih gradova po Srbiji, koji hoće da se bave ozbiljno proizvodnjom vina ili su jednostavno naslednici tradicije proizvodnje vina njihovim porodicama. Tako da sasvim sigurno broj vinarija će da raste. Koliko ih imamo danas registrovanih? Koliko danas ima registrovanih? 80 i nešto već. I ima još u najavi 3-4 vinarije koje ja znam da će se otvoriti, a sigurno ih ima više, jer ne može sve da se pohvata, da se zna, ali u ekspanziji zaista se razvija velikom brzinom, što je dobro. Gvozdine, samo za tebe jedno kratak odgovor na jedno pitanje. Da li, evo, vraćaju se neki mladi, postoje te namere da se vinarstvo dalje razvija, a da li postoji radna snaga u dovoljnoj meri? Nije to kratko pitanje, to je suštinsko, ali ajde da kažemo da ćemo problem nedostatka radne snage i domaćinstava koje umiru nadomestiti, da kažem, takvim tipom sadnje da će se vinogradi u buduće verovatno obrađivati mehanizovano i da će se saditi sa takvim razmakom da će te specijalizovane vinogradarske mašine, a ne univerzalne ratarske koje smo do sada koristili, moći da obrađuju te vinograde sa daleko manje muke i sa manjim brojem radnika. Takođe, isto mislim da je to fantastično što se neki mladi ljudi vraćaju. Još uvek ih je malo, ali smatram da ti što su se vratili na način na koji rade, do koske i kvalitetno, nadomešćuje možda mali broj u ovom trenutku, ali se nadam da će ih svakako biti više. Dobro. Ovo je samo prvi deo priče župi, koji važi za mnoga druga. Mogu ja nešto za kraj da kažem, Kika? Vinogorja i za kraj Ljuba Vučković će nam kaže. Ja sam hteo nešto da kažem za kraj, a kao i za početak. Ja sam hteo da kažem da ovo svoje učešće u ovom panelu i sve ostale tokom ove godine, a i duže koliko budem živeo, ja ću posvetiti uspomeni na velikog župskog vinara Dragoslava Gagu Nemovića, našeg prijatelja.
Hvala Gagi, Gaga je mnogo uradio, dobro, tu je Ivan, nastavlja priču, tako da... Ja se nadam, uz pomoć svih nas. Da, da. Ok, hvala puno, nadam se uskoro uživo druženju, pa da nastavim. Hvala i tebi. Župa i život, ajde, živeli. Vinski pozdrav. Zdravo, živeli.